Raspirivanje nasilja je opasna stvar, te ne čudi što imamo sve više pretnji na društvenim mrežama, a žrtve su postala i deca, u ovom slučaju predsjednika Srbije, kojima manijaci prete smrću i silovanjem. Deca u Srbiji su sigurna i bezbedna, sva deca, to želim da napomenem, i mi svakako nećemo dozvoliti ugrožavanje njihove, niti bilo čije bezbednosti zbog nekog nedosanjenog sna onih koji bi nasiljem da se vrate na vlast. Kaže, uzmi marker, prošetaj gradom, obeleži mesto dok ima slobodnih bandera batice. Onako elitni rečnik, priznaćete. Pa onda kaže, koji bednik raspali, ako pogledaju na pre 5 godina i sada, neće biti dovoljno bandera za tebe i ekipu. Da li to normalan čovek može da napiše? Ja ću vam prikazati fotografije koje su sinoć načinjene, napravljene, i kako izgleda ta politika u praksi i kako vidi budućnost u Srbiji Dragan Đilas zajedno sa svojim prijateljima. Dobro večer, vi gledate Upitnik. Ovo je jedan od poslednjih slučajeva nasilja u Srbiji za koji se tvrdi da se iz virtuelnog sveta društvenih mreža prelio u realnost. Da li se politika u dobroj meri preselila na internet? Zašto su društvene mreže važne strankama i političarima? U kojoj meri umesto debate one podstiču tenzije i nasilje u društvu? I kakav je njihov uticaj na izbore? Moji gosti su Vladimir Orlić, član predsedništva Srpske napredne stranke. Dobro večer. Dobro večer. Nenad Čanak, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine, dobroveče i vama. Dobroveče. I Bojan Klačar, izvršni direktor CESID-a, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam svima što ste došli u emisiju. U večerašnju emisiju zvali smo i predstavnike Demokratske stranke, ali su bili sprečeni. Na samom početku da pogledamo šta su teme i kakve poruke šalju domaći političari preko društvenih mreža u prilogu Mirine Purić-Karasović. Profesionalna klima časnih zanata koje možete se baviti. Možete se baviti prostitucijom ispod Plavog mosta, to je rekao nekom mnogo časnije, nego možete raditi. Nisam ja rekao, ti si kurva, mislim, budalaštira. Naravno, to će oni odmah da izvite opere. Želim samo da pošaljem poruku da ljudi sa javne scene Srbije ne smeju sebi da dozvole tu slobodu, da se novinarima obraćaju na ovaj način na koji se Sergej Trifunović obratio meni. Dosta je. Dosta je. Stvarno, kada nešto prevrši meru, prevršilo je meru. Ako je to pristojna Srbija, ako je to građanska Srbija, ako je to slobodna Srbija, onda ja ne želim da budem deo te Srbije. Verujem da nikome ne bi bilo prijatno da mu prete smrću, a posebno ne likvidacijom pred članovima porodice. Sve pretnje smrću prijavljene su MUP-u i očekujem da će nadležni državni organi brzo reagovati. Vređanje, međusobne optužbe, populizam. Mnogi od srpskih političara, kako iz vlasti, tako i iz opozicije, društvene mreže shvataju kao sredstvo političke borbe koja često prerasta u nasilje nad političkim neistomišljenicima. Primitivizam i najteže uvrede najčešći je rečnik. Stižu zatim odgovori slične sadržene i ponovo sve u krug. Teške optužbe, najružnije uvrede. Zamislite kako bi trebalo da reagujem na to da sam Adolf Hitler, Pinoče i sve drugo svaki dan. I taj lider Saveza za Srbiju i danas ili sinoć pokazali su mi ljudi. Govorio da sam Adolf Hitler, zamislite čovjek koji je ubio 70 miliona ljudi, sad ja sam valjda taj. Pretnje i pozivi na linč upućeni sa društvenih mreža stizali su i gradonačelniku Šapca, jednom od retkih opozicionara na čelu grada. Nebojša Zelenović kaže da je sve počelo posle njegovog poziva Šapčanima u protestnu šetnju, kada je jedan od lokalnih pristalica SNS-a pozvao građane da se okupe ispred gradonačelnikove kuće i da ga proteraju iz grada. Svojevremeno je i narodna poslanica Marinika Tepić bila meta čitave kampanje i pretnje ućutkivanjem kao i zastrašivanja. Neće mene niko ućutkati, ali naprosto vi imate zaista nelagodu da dolazim u situaciju da prespavam u Narodnoj skupštini jer ne znam ko će me sačekati ispod, a država se, odnosno državni organi, baš i ne mešaju u svoj posao. Uvredljivi tvitovi, pretnje smrću, silovanjem stizali su i na račun drugih političkih aktera. Ipak na, tako reći, opštu osudu naišao je tvit poslanice Vjerice Radete o smrti predsednice udruženja Majke Srebrenice, koji je ubrzo izbrisan. Da, gospodine Orliću, gospodine Čanak, vi ste jedan od najaktivnijih političara na društvenim mrežama, bar tako navodi se u nekim analizama. Zašto vam je važna ta komunikacija preko Twittera ili možda još neke društvene mreže? Evo od vas da krenem. Komunikacija je uvek važna. Ona je pre svega
prilika da ljudima predstavite ono što radite, pre svega prilika da predstavite ono za što se zalažete. Ako pričamo o politici, ona treba da se vodi na moderne načine, ona treba da bude u duhu vremena. Međutim, kada pričamo o bilo kakvom preseljenju, kako ste to rekli, politike na društvene mreže, internet, bilo što u tom smislu, to je kanal komunikacije. Međutim, to nikada ne može da bude osnovna stvar u politici i to nikada ne može da bude glavna stvar. Ono što je glavno, sa kim vi komunicirate? Koji deo te komunikacije vama važan? Dovršiti mi sa ono što je glavno. Politika treba da predstavi, to su rezultati. I ono što je najvažnije u komunikaciji, to je da se pogledate sa ljudima u oči. Ni jedno, ni drugo. Nije moguće raditi uspešno preko društvenih mreža. Oči u oči. Mnogi koji vas prate i komentarišu su anonimni. Na društvenim mrežama, da. Zato vam kažem da te društvene mreže i generalno virtualni svet nikada ne može da bude adekvatna zamena za ozbiljnu politiku. Da. Dakle, rezultati. Ako mene pitate šta smatram da je za politiku kao poruka najvažnije, recimo bili bi oni koji su sad aktuelni. Činjenica da je u Srbiji u januaru mesecu suficit 3 puta veći u budžetu nego što je planirano. Jel vi tako komunicirate na društvenim mrežama? Iznosite podatke? Između ostalog i to. I to je jako važno. I kakvu povratnu reakciju dobijate? Pretpostavljam da je to u pitanju dvosmjerne komunikacije. Poput ovoga da je suficit u budžetu u januaru mesecu 3 puta veći nego što je planiran. Što naravno dalje znači neke dobre stvari. Naprimjer, da država može da uloži nove 2 milijarde evra za potrebe lečenja dece. Na to ljudi reaguju jako dobro. To je dobra stvar. To će neko moći samo da pozdravi. Činjenica da se, na primjer, ta sredstva koriste za to da mi možemo da podržimo veće plate i veće penzije koje je ta skupština izglasala. A politički protivnici? Pričamo, naravno, o nekom racionalnom odgovoru na nešto što je isključivo dobra stvar i što je svakome nesporno jasno da je dobro. Ako pričamo o ljudima koji žive na društvenim mrežama, a dolaze iz političkog ili kvazi političkog sveta, pričamo o ljudima koji su se namerno preselili tamo upravo zato što nemaju ova dva elementa o kojima sam govorio. Nemaju rezultate i nemaju hrabrosti da se pogledaju sa ljudima u oči. Od tih ljudi ja i ne očekujem da će biti bilo kakve pozitivne reakcije. I šta vam oni kažu na društvenim mrežama? Jel komunicirate sa nekim od, recimo, opozicionih lidera? Opozicioni lideri. Ako pričamo o ljudima koji su se izolovali u tom virtualnom svetu. Sa poslanicima, vi ste narodni poslanik. U tom virtualnom svetu. Recimo, bilo je prilike da razmenim po neki tweet ili komentar sa ovim čovekom. Sigurno se sećate ovoga. Ovo je Željko Veselinović i ovo je nešto što prikazuje sve ove stvari kojima ste se vi bavili u svom prilogu. Čuveno saopštenje sa društvenih mreža u kom se poziva na silovanje predsjednice vlade. Šta vam kaže Veselinović? Na koji način on razume političke poruke koje vi šaljete? Nivo komunikacije je bio upravo ovakav. Dakle, ono što je tada predsjednik predsjedništva ovog Saveza Đilasa, Jeremića, Obradovića i tih koji su se tamo skupili imao da saopšti Srbiji sve ovako lepo, kulturno i pismeno, to je nivo komunikacije koji sam ja imao prilike da iskusim u razmeni bilo kakvih misli. Ovo je, dakle, posledica činjenice da ne može da se konkuriše rezultatima ako rezultate nemate. Onda ta frustracija rezultuje ovakvim stvarima. U redu. Gospodine Čanak, zašto je vama važna ta komunikacija? Vi ste jako aktivni na Twitteru. Jeste na još nekoj društvenoj mreži možda? Ne, nisam. Mislim, imam Facebook nalog, ali se ne ponekad moram primetiti, vas vidimo u kadru u Skupštini, kako čak su vas i neke novine fotografisale, kako na Twitteru čitate, ne znam, postove čije. Radi se o sledećem. Ja imam negde oko 25.000 sledbenika na Twitteru. Dobro. A koliko ima Liga glasača na poslednjim izborima? Na kojim izborima? Na poslednjim izborima? Na poslednjim izborima? Da. Pa teško je prebrojati, Liga nije izašla sama na poslednje izbore. A koliko ste ukupno osvojili? 5 i nešto %? Koliko je to broj građana? 200 i nešto hiljada. Dobro. Ima li to neke veze? Koliko vi imate pratilaca na društveni? Ne. Uopšte nema to veze sa biračima. A sa čim to ima veze? Koliko ste interesanti ljudima da vas prate? Ja lično komuniciram sa jedno 30-ak ljudi. Kako ih birate? Na Twitteru, pa zato što s njima možeš da razmeniš misli i da nešto pametno i pročitaš i da uopšte uđeš u neku polemiku, ajde tako da kažem. Oko bilo čega. A s druge strane, ja svaki put kad otvorim svoj nalog, ja barem, ali barem 50 raznih tweetova moram da odbrišem i da izblokiram ove koji su to slali, da li su to sa strane ovoga režima, da li su sa strane opozicije, nekako, zavisi šta sam tvitao pre toga. Ako nešto kažem na račun ovoga, kako se zove,
Vladimira Putina, onda me napadnu svi. Ako nešto kaže na račun, ne znam, Republike Srpske u liku Milorada Dodika, onda me ove patriote napadnu da mi se krvi napiju. A ako kažem da je, ne znam, u proteklih nekoliko godina otvoreno 16 poglavlja za pregovore sa Europskom unijom i da je to otvoreno bukvalno u zadnjih par godina. Nije to otvoreno, prvo je otvoreno, ako se ja dobro sećam, 2014. Da vas kritikuju neki, da ste u saradnji sa Srpskom naprednom strankom. Jedan vaš pratilac sa kojim vi ulazite u komunikaciju, on kaže da ste plaćeni za to, da ste praktično u nekoj tihoj koaliciji. Svaki takav tweet počinje od prilike s tim da sam debeo. I to je neverovatno. Ja stalno tvrdim šta ćete mi ono raditi ako budem smršao. O čemu ćemo onda polemisati? Zato što Liga socijaldemokrata Vojvodine, naravno, ne da nije u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, nego je apsolutno opozicija, jer se ne slažemo u nizu stvari sa Srpskom naprednom strankom i sa načinom njenog funkcionisanja. To im kažete? Mogu da vam sad nabrajam ako vas interesuje. Mi imamo tehničku, to jest komunalnu koaliciju na nivou Novog Sada, ja mislim Sremske Mitrovice, ne znam još gde, koja se isključivo bavi komunalnim problemima na nivou lokalne samouprave. I od toga sad je opozicija napravila, smo mi izdali kompletnu opoziciju da smo mi ovakvi i onakvi, zato što otprilike nismo dozvolili da lokalne samouprave, zato što smo mi, eto, opozicija, funkcionišu lošije nego što bi mogli. Dobro. S druge strane, opet, imamo od strane ovih podržavača vlasti, kojih ima koliko hoćete, napade da otprilike sve to izdaja, da se jedan separatista najobičniji, debeli, koji ko šta radi, samo hoće da ocepi Vojvodinu i da sam ja, jeli, taj koji radi za ustaše i u tom pravcu dobro, ove, ide dobro, ta stvar. Ima tu uvreda. Ima uvreda, podosta. Ima pretnje smrću, dobro. Ima sve što, hvala sve što je valite. Gospodine Klačar, umeju li naši političari i stranke da efektivno koriste društvene mreže? Neki analitičari kažu, ma treba im ukinuti pravo na Twitteru, neka angažuju stručnjake. Teško je generalizovati, ali se ipak čini da naši političari nisu dovoljno razumeli zapravo šta jeste najvažnije kod Twittera. Mi smo se tih tema na neki način dotakli, razmjena mišljenja. Dobro. Interaktivnost, mogućnost da uključite one ljudi koji bi možda za vas glasali, prevashodno je, vi treba da pošaljete neku političku poruku i nešto što zapravo znači da morate znati sa kim komunicirate sa druge strane. Dakle, poruke ne mogu da budu iste na Twitteru kao što ćemo ih mi saopštiti večeras na televiziji, kao što će neko dati intervju sutra u štampi. Ne može da bude identična poruka na Twitteru i na Facebooku. Prosto, postoje različite ciljne grupe, sa različnim ciljnim grupama komunicirate, koristite različite alate. Ja vrlo često volim da kažem da naši političari imaju dve grupe političara u Srbiji na Twitteru, uz sve, naravno, sva pojednostavljenja koja proizlaze. Prva grupa su ljudi koji Twitter, kako ja volim da kažem, koriste uglavnom kao plakatiranje. To znači nalepe neku poruku koja može da ide i na billboard, i na poster, i na bilo šta. Dakle, to je jedna suva poruka. Niti koga žele da prate, niti kome žele da odgovore, niti sa nekim žele da polemišu. A imate drugu grupu, ova koja se negdje iščitava iz vaših pitanja, to su ljudi koji zapravo ne razumiju da je Twitter medij i da to što Twitter ima nekih 200 ili 300 hiljada aktivnih korisnika ne znači da će tu poruku vidjeti 1.500 ili 3.000 ljudi koji ga prate, nego će ta poruka da dođe i na televiziju, doći će u neke dnevne novine, bit će u nekom jutarnjem programu. To biće na težini i umjesto da tu poruku vidi 10.000 ljudi koji ga prate, tu poruku će da vidi milion ljudi za narednih dva dana. I zaboravlja se zapravo da se ipak neke stvari u politici moraju dogovoriti unutar stranke, pa onda izaći na Twitter. Da li spomenuli ste debatu koja je dosta teško ide u tradicionalnim medijima, znam i po ovim našim emisijama. U javnom prostoru teško da postoji debata vlasti i opozicije oko bilo kog bitnog državnog pitanja. Da li je ta debata bolja, kvalitetnija? Da li ona postoji na društvenim mrežama? Vidimo Ana Brnabić i Vuk Jeremić komuniciraju na Twitteru.
Ima tu i različitih komentara koji posle izazovu čitavu polemiku u javnosti. Vladimir Đukanović na račun Novaka Đoković, oglasi se Đilas, pa potom i predsednik Republike. Dakle, je li internet sada jedino utočište za političku debatu u kojoj političari koji se inače ne bi sreli na televiziji razmenjuju mišljenje? Ja bih sudio reći da je ta razmena mišljenja na Twitteru ili na socijalnim mrežama možda čak za nijansu i lošija nego na tradicionalnim medijima. Ona postoji, ja ću se složiti sa vama. Na neki način postoji mnogo veće mere i na socijalnim mrežama, ali mislim da je kvalitet te debate čak i lošiji. Političari dalje u Srbiji, kada su u tradicionalnim medijima prisutni, na neki način drže neki nivo pristojnosti bez koga, makar po njihovoj proceni, mogu da budu na Twitteru, a to je zaista jedna suštinska greška, zato što je i Twitter mediji kao takav, on mora da ima identičan status kao i bilo koji drugi mediji. Mislim da je taj kvalitet debate na Twitteru i na društvenim mrežama između političara, makar kada je reč o onome što ja pratim, a mislim da pratim dosta toga, je zaista na jednom veoma niskom nivou. Rovovi su iskopani, rovovi su toliko veliki, toliko je izražen taj emotivni diskurs, da ja zaista nisam siguran da se to može zvati debatom, jer debata traži neki okvir, ona traži određene teme i ona traži usmerenost. A čini mi se da ništa od tih uslova nije ispunjeno. Da, dakle, ako je sporan način izražavanja političkih poruka, uz previše emocija, kao što smo čuli, uz to da dolazi do pretnji, do verbalnog nasilja, šta je to što nisu razumeli političari u Srbiji? Zbog čega imamo toliko ekstremizma u toj komunikaciji? Da li političari nisu shvatili šta su društvene mreže? Kojim jezikom treba da se govori ili šta? Reći ću vam vrlo direktno šta nisu shvatili, šta nisu razumeli ljudi koji generišu ovu vrstu atmosfere o kojoj mi pričamo večeras, a tu pre svega mislim na one koji su najagresivniji, dakle najeksplicitniji u tom potpuno radikalizovanom širenju mržnje i u širenju nasilja. I tu pre svega mislim na one koji se kao bave nekom politikom, a da tu nikakve politike nema, a koji se danas vrlo jasno orijentišu i okupljaju oko tog takozvanog saveza Đilasa, Jeremića, Obradovića i sličnih. Da, dakle, imamo, ekstremni primjeri koje ste pokazali. Ali imamo ekstremne primjere i sa jedne i sa druge strane. Nemamo takve. Nemamo takve. Dakle, vi nemate, bar nije meni poznato, situaciju. Što se tiče Marinike Tepić, to sam vidio u vašem prilogu. Pozvano da ljudi izađu pred njegovu kuću da ga protraju iz grada. Marinika Tepić je, ako se ja ne varam, prijavila pretnje. I Marinika Tepić u vašem prilogu kaže da niko nije reagovao. Priveden je. A priveden je čovek. Upravo ste. Dakle, nije istina da država nije reagovala. Država, koliko je meni poznato, reaguje apsolutno svaki put. Kad god se desi prijava. Međutim, pretnje poput onih o kojima je govorio i poslanik Srbislav Filipović, da treba da se bira bandera na kojoj će da se visi. A to je 2016. 2017. pre 2-3 godine. Dakle, 16. 17. i 18. godine mi doživljavamo upravo od strane tih ljudi. Dakle, ne samo da lideri tog takozvanog Đilasovog, Jeremićevog saveza generišu tu vrstu atmosfere. To rade njihovi verni aktivisti, dakle ljudi koji su ponosni na to da su, kako sami kažu, neki funkcioneri. Naprimjer, neka gospođa koja voli da se slika i sa jednima i sa drugima, da, sa celim tim društvom. Dakle, ali, ona, da li je zvanična istraga utvrdila ko je odgovoran za ovo nasilje? Ovde imenom i prezimenom imate nekoga ko kaže birajte banderu. Imenom i prezimenom imate nekoga ko kaže vi ste zaslužili metak u čelo. Bukvalno metak u čelo. Dakle, tu vrstu primjera. To su strašne poruke. Tu vrstu nasilja ja nisam video da je neko drugi prijavio da mu se dogodilo. Ako se dogodi bilo kome, unapred kažemo, i to je stvar koja je pitanje principa za nas iz Srpske napredne stranke, osuđujem uvek. Uopšte nije pitanje kome se dešava, uopšte nije pitanje ko sebi dozvoli ovako nešto. Osuđujem uvek. Ali vidite, što se tiče ove konferencije za štampu, dakle, možda nije bilo vremena u vašem prilogu da vi prikažete sve. Konferencija za štampu je išla tako što sam ja kazao da je ta atmosfera linča, da je ta atmosfera nasilja koju generišu Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović i njihovi simpatizeri, rezultirala time da se danas dešavaju ovakve stvari ljudima u realnom svetu. Dakle, ti koji su pobegli na društvene mreže u taj virtualni svet, zato što se tamo izgleda osjećaju nekako posebno važno kao nekakve političke persone, mada još jednom tu nikakve politike nema. Dobre. Zato što ne mogu da dobiju glasove, oni generišu tu vrstu atmosfere. Dobre. U realnom svetu dogodi se da nekome zbog takve neprihvatljive histerije, zbog takvog prosipanja žuči, bukvalno,
na sve strane po ovoj zemlji. Nekome razlupe automobil. Onda se postavilo pitanje da li možete da prokomentarišete tu tvrdnju. Ja sam rekao, to je moja tvrdnja. I ja ću da je prokomentarišem i ako treba dodatno da je objasnim. A tu vašu tvrdnju je ponovio vaš kolega. Dakle, i pitanje ja je bilo kažem, usmereno. Tako, i kad pa, ja nešto može kažem da vas citira, i postavi se, što, i postavi se pitanje zabranjeno. Šta to znači. Pa valjda je normalno i logično da ja objasnim šta to znači ako sam to ja rekao. Da, i on je to rekao. To je elementarna stvar. Kad ja nešto kažem, onda je red da ja to prokomentarišem, da ne komentarišem neko mjesto mene. Dakle, a vidite, vi šta bi bio komentar ako pričamo o kvalitetu rasprave? Hajde, ako pričamo o kulturi, pomenuli ste vi Vuka Jeremića i njegovo obraćanje Ani Brnabić. Šta, na primjer, znači kada neko kaže da je predsjednica vlade Srbije, kako je on to napisao, kreatura? Da li je to, ja sam pitala da li je moguće politički diskurs koji evo, treba pitala da nešto sam, pitala, dobro pitala donese sam je li to debata? I ostao sam dužan, izvinite, samo posljednju rečenicu. Pitali ste na samom početku šta nisu razumeli. Đilas, Jeremić, Obradović, ovi koji njihovo ime prete metkom u čelo, oni nisu razumeli da to u Srbiji nikada ne može da donese podršku. Da oni neće nikada uspjeti da postanu poznati političari, važni, a ponajmanje uspešni time što ove stvari rade. Dobro. To u ovoj zemlji nema podršku. Da li, ja sam vas pitala, da li je ovo debata? Ja mislim da nije, ako mene pitate, jer negdje ovdje gubimo iz vida, nekako mešamo dve stvari, makar ja to tako vidim. Dakle, jedna je stvar izjava ovdje u ovom konkretnom slučaju Vuka Jeremića ili neka izjava nekog drugog političara ili obrnuta izjava Vladimira Đukanovića, svejedno je, gdje zaista postoji vrlo, vrlo, vrlo jasna povezanost koju je to izgovorio, sa mešanjem nekih osoba koje su sakrivene iza nekog naloga ili svejedno sa nekim imenom i prezimenom, napadaju nekoga ili vređaju i stavljati znak jednakosti da je to stav neke stranke, opozicije, Nenada Čanka, Vladimira Orlića ili mene. Dakle, to je zaista su dve važne stvari. To što je neko na Twitteru napao nekog političara... Ne može se knjižiti. Ne može se knjižiti čitavoj opoziciji ili nijednoj drugoj, bilo kojoj stranci, zato što to zaista mi ne znamo o čemu se u tom slučaju radi. Potpuno je druga stvar ako se radi o jasnoj izjavi nekog političara. Tu nema nikakve dileme. Je li vama, gospodine Čanak, sporan taj način koji se pre svega odnosi na pitanje mere, granice? Ko tu snosi odgovornost? Kad je reč o političaru? Može li se reći sve na društvenim mrežama što ne biste nikad rekli na televiziji? Sve što kažem na društvenim mrežama ja mogu da ponovim Dobro. Iz jednostavnog razloga što kaže stara dobra izreka. Niška nemoj staviti na Twitter nešto što ne bi napisao na billboard. To je Dobro. Osnova u komunikaciji. Ali vidimo u komunikaciji mnogih... Naravno, ali se radi o nečem drugom. Pretećih poruka je bilo od uvek, od kad je politike ima pretećih poruka. E sad, jesu to anonimna pisma, jesu to... Pa i sami ste ponekad pretili u vašoj političkoj... Ja pretio. Pa ono vešanje na terazijama i tako dalje. Ne, opet izvlačite iz konteksta, Dobro. Pa bih vas molio da to ne radite. Dobro. Ja sam dao u kondicionalu, ako se ponovi krađa kakva je bila, ako se ponovo ukrade narodna volja, onda će se morati ići i drugim sredstvima. Gde sam naravno spomenuo i konkretizaciju, ali to sada u ovom trenutku mislim... Da biste ponovili sad to, bilo preko društvenih mreža, bilo... Šta to? Tako je, takvu jednu poruku sa tako prejakim poruka rečima je bila, za... Poruka je bila vrlo jasna. Ja nemojte zaboraviti da smo razgovarali u tom trenutku o nacionalsocijalističkom režimu Slobodana Miloševića i njegovim fašističkim pomagačima, koji su kidnapovali poslanike kada su trebali da idu na sednice Skupština i vozali ih po ataru u kolima da bi imali većinu tamo gde je nemaju. Koji Dobro. Su krali izbore zbog kojih su ljudi bili mesecima na ulici. Može li bilo kakva... Pa ste, to su potpuno druga vremena, nemojte da mešamo stvari. Može li u današnjim vremenima, ima li bilo kakva od tih prejakih poruka, opravdanje, pokriće... Pretnja? Da. Problem je u tome što ima jedna izreka vrlo dobra koja glasi kada se zastave razviju, pamet je u trubi. Ovdje više niko ne sluša nikog. Niko neće da sasluša o čemu mi uopšte razgovaramo. Nema debate. Molim? Nema debate. Pa nema. Nema. Jer nemojte zaboraviti da je ova estradizacija i sve što se počelo meriti isključivo gledanošću kada su u pitanju recimo televizije i tako šta, čitanošću, kada su u pitanju štampani mediji, to dovodi do toga da šta će se gledati i čitati, to je ono što će biti mainstream. U tom slučaju su na televizijama, to su ovi bizarno pornografski reality i sa druge strane... I vi ste svojevremeno u reality učestvovali. Da. Se sećate zašto? Jeste se sećate zašto? Pa, zbog evo, toga što sam rekao da je to najgore dno dna
I da jedino, ako dođeš pred lica tih koji to gledaju, možeš da im kažeš to u oči. I to sam i radio tih nekoliko dana koliko sam bio tamo. Jer je to cela priča. Nije moja uloga da se inatim sa ljudima, nego je moja uloga da im kažem, a oni ako hoće da čuju, neka čuju, ako će da poslušaju, neka poslušaju. Dobro. Ne mogu i ja njih naterati. Sve u svemu. U pitanju je dakle to što mi nemamo više nikakav dijalog, mi nemamo nikakvu polemiku koja je iole dalje od informisanosti, gde je zamenjena priča o informisanosti i obrazovanju. Imamo manjak obrazovanih ljudi koji uopšte mogu kompetentno da razgovaraju o bilo čemu. Imate situaciju gde se prenose ti štampani mediji, koji prenose tweetove koje su aktuelni, u smislu atraktivni. I od njih prave vesti. I od njih prave vesti, ali ne daju sve ostale tweetove koji su bili prisutni. Kada se nešto kaže oko politike, kada se nešto kaže oko unutrašnjeg uređenja zemlje, ako se nešto kaže oko toga, recimo, dobro, da sam ja veliki protivnik Srpske napredne stranke i niza metoda koji se naročito na lokalu koriste, to neće niko preneti. A kada kažem da sam predsednik, jedini opozicioni predsednik, jesli sam jedini opozicioni predsednik odbora skupštinskog u Skupštini Srbije. Trenutno da. Da, trenutno sam jedini opozicioni predsednik zato što sam prihvatio da budem predsednik odbora za evropske integracije u Narodnoj skupštini Republike Srbije, jer duboko verujem u evropske integracije i hoću da pomognem jer tu se slažem sa onim što se radi. Onda ispadne da sam ja, ne znam, izdajnik opozicioni, da sam ja, ili ne bih dalje citirao kakvim se imenima nazivaju o tom istom Twitteru. Drugim rečima, vi imate iskopane rovove, gde sada ko nije na ulici i ne demonstrira, taj je izdajnik, a ko... Hoćete li se vi pridružiti eventualno Savezu za Srbiju? Jeste li razgovarali eventualno sa njima? Nismo razgovarali, nemamo šta da razgovaramo, dogod se tu nalazi... Nalazi ova grupacija Dveri koja otvoreno propagira, dobro, Ljotićevsku ideologiju. Dobro, koja je dakle bila... Podsjetit ću vas, Ljotićevci su bili srpski SS odred. SS Sturzstaffel. Dakle, oni su bili isto što je bila Handžar divizija u Sarajevu. To su bili Ljotićevci u Srbiji. Dobro. I upravo zbog toga, ko promoviše takve stvari, mi možemo da se nađemo na ulici samo sa različitih strana. Hvala vam. Svi svetski lideri i institucije imaju svoje naloge na socijalnim mrežama. Titulu najveštijeg u brojnim analizama nosi američki predsednik Donald Trump, pa da pogledamo kako to radi u svetu. Prvi svetski lider koji je otvorio lični Twitter nalog bio je Barack Obama 2007. godine. Sledeće godine, upravo preko društvenih mreža, uspešno je mobilisao glasače SAD-a koji su mu doneli dva mandata u Beloj kući. Savetnici američkog predsednika shvatili su tada da bez uspešne online kampanje nema uspešnih izbora, pa se u online kampanju u Americi ulaže sve više novca. Internet praksu nastavio je Donald Trump. Bez društvenih mreža ne bih bio predsednik, kaže Trump. Zahvaljujući Donaldu Trumpu, koji na Twitteru svakoga dana objavljuje razne odluke, pretnje predsedniku Irana ili severnokorejskom lideru, ali i gafove i skandale, ova društvena mreža postaje omiljena za vođenje paralelne politike. Donald Trump je inače najveći influencer, ali konkurencija se meri i time u kojoj meri su objave političara retvitovane, to jest ponovljene. I ovde su u samom vrhu, na poziciji broj 2, nalazi Trumpa. Prvu poziciju zauzima kralj Saudijske Arabije Salman. Tu su i nalozi Vatikana, predsednika Južne Koreje i premijera Japana. Na Twitteru se svetski lideri sve češće obraćaju uživo. U učestalosti korišćenja prednači turski predsednik Recep Tayyip Erdogan i njegova administracija. Instagram je poslednjih godina društvena mreža sa najvećim rastom, a najmlađe i po korisnicima, budućim glasačima. Online portali i društvene mreže su i rasadnici lažnih vesti. Uvek ih je bilo, ali sada lažne vesti samo putuju brže i stižu dalje nego ikada pre. Tako je kompanija Facebook nedavno saopštila da pooštrava propise o političkim reklamama u Evropskoj uniji uoči izbora za Evropski parlament. Čuli smo da nije bilo društvenih mreža, ne bi bio predsednik, kaže Trump. U čemu je ta veština njegove komunikacije? On ima i dosta gafova. Donald Trump ima nešto drugačiji put u odnosu na svog prethodnika. On je zapravo na neki način na početku, zapravo iz nužde, po znacima navoda, otišao na Twitter, jer je na neki način on ušao u sukup sa vodećim američkim mainstream medijima. On je doduše i tekako bio prisutan na njima, dok je to ti isti medijima odgovaralo, pre svega dakle, za vreme izbora koji su bili, kada se nije očekivalo zapravo da će on postati toliko ozbiljan kandidat. Ono što on zapravo najveštije radi, to su dve stvari. On pokreće teme,
pokreće ih na Twitteru. Te teme dolaze u tradicionalne medije, dolaze i do onih ljudi koji ne bi to videli na internetu. I on ima jedan, hajde da kažemo ovako blago rečeno, atipičan način komunikacije, imajući u vidu njegovu poziciju koja je verovatno najveća ako pogledamo svetsku politiku. Dobro, ali kad preti nuklearnim dugmetom, kaže ja imam bolje nuklearne dugme. On izlazi izvan nečega što je politička korektnost, ali njegova kampanja, njegova predizborna obećanja nisu previše daleko bila od onoga što on danas zagovara. Nije on, dobro, za vreme kampanje nije on rekao da neće praviti meki izvod. Ima li taj način komunikacije i čega sličnog sa ovim što mi ovde možemo da pratimo? Kad se upitaju naši političari. Njegova komunikacija jeste neformalna, sadrži vrlo često gafove, prilično je atipična, ali on prosto ima takvu vrstu imidža i on je do toga došao u jednoj kampanji koja nije bila tako stihijska kao što se ovde neretko čini. On je imao i ozbiljne savjetnike, jeste ih on promenio mnogo za vreme kampanje, ali nije to bila baš tako stihijska kampanja kao što se čini. On ima takav imidž, on ga je izgradio, on je to obećavao u kampanji i on i dalje ima neku vrstu podrške koja uopšte nije mala u američkoj javnosti i on može, ajde po znacima navoda, kažemo, takav luksus sebi da dozvoli. Dobro, ima li neku tako efektivnu kampanju kod nas? Pa ja zaista nisam siguran da bi se mogao pronaći neki lider. Ima pojedinačnih primjera koji su dobri i u Srbiji i u regionu, ali ja nisam siguran da neko ima tako dobru komunikaciju kao što ima. Neko je pomenuo botove. Šta su, ko su botovi? Ko su to? Je to anonimni ljudi, armijski, armije stranačkih? Možda ovi ljudi koji otvoreno prete, anonimno ili ne. Pristalica. Za mene je odličan primjer tih stvari. Ovo što sam vam pokazao na početku. Vi ste malo čas spomenuli nešto što je jako važno. Pitanje je da li ovakve pojave, dakle ovako otvoreno nasilje, može da predstavlja nešto što je zajednička etiketa ili odgovornost, kako god više želite da kažete, za sve one ljude koje predstavlja pojedinac koji poput Željka Veselinovića je u stanju da pozove na silovanje. A ja vas pitam, postoje li ti anonimni ljudi koji su zadužile političke partije? Naravno da ćete pronaći mnogo anonimnih ljudi koji rade ovako nešto. Ali znate šta je strašno? Strašno je kada ovo ne radi niko anoniman, već neko ko treba da bude zvanični predstavnik. I šta čini problem koji je nerešiv za one koji treba da stoje uz njega ili pored njega? Mislim tu i na Đilasa, Jeremića i ove Ljotićevce o kojima smo pričali malo pre i druge. Kada od ovoga ne umeju da se jasno ograde, kada nisu u stanju da ovo čak ni pristojno osude. Pa da. Dakle, ovde se dogodilo nešto što je bilo poražavajuće. Samo da vas pitam. Moram samo da vam završim ovo. Ovaj Željko Veselinović, on ne samo da nije trpeo nikakvu političku sankciju, on je i dan danas, dakle dok mi sad o ovome govorimo, odbornik Đilasa, Jeremića, Obradovića u Skupštini grada Beograda. On je dalje njihov izabrani predstavnik. On je dakle i dalje njihovo zaštitno lice, slika i prilika i čovjek čak i ne krije da je imao njihovu podršku. Da vas pitam, da li je tačno da partije pa i vaša imaju po više hiljada botova? Ko su botovi, možete li da nam objasnite? Botovi mogu da budu dakle i ljudi koji su angažovani od strane stranaka. Ja definitivno mislim da ih u Srbiji ima. Ali botovi ili trolovi, ajde da koristimo taj drugi termin, mogu da budu i korisnici ili oni koji glume stvarne. U ovom prvom slučaju su korisnici koji su plaćeni od stranaka ili od nekog druga, ali postoje i veštački. Postoje dakle programi koji se prave na jedan izuzetno dobar način. Ja nisam siguran da to bilo u Srbiji, ako mislim da je možda bilo čak indicija da imamo i dakle veštačke trolove, dakle veštačke naloge koji to rade. U osnovi se tu radi o nalozima koji trebaju na neki način da, hajde kažemo kolokvijalno, razbiju bilo kakvu komunikaciju pristojnu. Da upadaju u komunikaciji sa tačno zadanim, ako su veštački naravno algoritmima, ako su prirodni sa tačno zadanim instrukcijama, šta je zapravo tema, ko se proziva, kako će se ta debata razbiti, koje su ključne reči koje trebaju da se koriste i tako dalje. To jeste nešto što postoji, to jeste nešto što kvari političku komunikaciju. Twitter konkretno, ako o njemu govorimo, je učinio mnogo kada je reč o tome i mnogi veštački trolovi su na neki način zaustavljeni. To je situacija u kojoj ste opisali obesmišljena svaka komunikacija, svaka debata. Ako po nekima, pročitao sam neke komentare, ako je njihov zadatak da prave buku, da zagade javni prostor, umesto polemike i razmene mišljenja i ideja, da kinje neistomišljenike. U tom slučaju da. Međutim, mi smo neko skloni da odemo u krajnost. Ne treba poistovećivati dobre internet timove ili velike internet timove kojih imaju stranke sa time da je to nužno isključivo neka ekipa botova. Ozbiljna stranka danas u Srbiji trebala bi da ima i ozbiljan
internet tim. Dobro. I na neki način, samo još jedna rečenica da nekako ne preskočimo, Obama jeste imao veoma veliku i važnu online kampanju, ali njegova stranka je uradila mnogo toga pre te kampanje i on je uradio u toj online kampanji nešto naši političari ne rade. On je uključio ljude u kampanju i ne samo da ih uključio. Njegova kampanja je bila uspešna zato što je on uključio ljude koji su radili neku dobru stvar, a da zapravo nisu ni znali da je rade za Baracka Obama. U tome je ključ njegove uspešnosti. Gospodine Čanak, imate li vi u stranci ljude, neki internet tim koji se bavi komunikacijom ili mahom rade vaše ljudi iz vrha stranke? Ne, nemamo neke posebno zadužene ljude za to. Ja sam lično pre 30 godina bio jedan od pionira IT tehnologija na ovim prostorima, pa mi je to ostalo kao jedan mali, eto, sad već hobi, da pratim šta se događa, pa sam onda, eto tako, stigao i do ovih društvenih Dobro. Mreža. A kada razgovaramo o nasilju, pa i onome u institucijama, na primjer u parlamentu, da li se nasilje iz društva i tradicionalnih medija prelilo na društvene mreže ili je u pitanju obrnut proces? Sa društvenih mreža u parlament? Stvar vam je to vrlo jednostavno. Dok god vi imate u Srbiji parlament, Narodnu skupštinu Republike Srbije, u kojoj sedi osuđeni ratni zločinac, koji je tu bez ikakvog zakonskog osnova, jer zakon jasno propisuje i poslovnik Narodne skupštine, koji su uslovi za prestanak mandata. Kada vi, dakle, imate voluntarizam u tom koordinatnom sistemu, kada imate isključivo jazove, što je kolega spomenuo, iskopane rovove, u kojima ko nije s nama, taj je protiv nas i njega može svako da, taj je žrtva opšte prakse, a sa onima s preke strane se prepucavamo. Imate Srbiju kao društvo koje je duboko podeljeno, i onda je potpuno logično da će te podele ići po svim linijama, uključujući i internet. I potpuno je logično da ćete onda imati situaciju gde kogod nema u niku na Twitteru 1244, onda je on odmah izdajnik. A ko ima, odmah se zna, on se politički definisao, profilisao. I vi imate potpuno jasnu sliku na internetu kada, recimo, mene neko izvređa, izmaltretira na Twitteru. Ja sam uđen da vidim ko je. I ispostavi se da ima nula pratilaca. To znači da je, znači? To znači da je samo otvoren nalog zato da bi bila poslata ta jedna poruka meni. Znači, nema uopšte nijednog drugog razloga da postoji taj nalog. I onda se obavezno i ugasi posle toga. Hoću da kažem, to su vam sve sada te prljavštine, ali s druge strane, nemojte zaboraviti, ne postoji ništa što ne može da se upotrebi, a što ne može da se zloupotrebi. I suva je šteta što se dozvoljava da se takvo dostignuće kao što su društvene mreže ovako pojeftinjuje i ovako zloupotrebljava. Ali zato treba mnogo ozbiljnija akcija od ovog našeg razloga. A je li to sličan slučaj u svetu? Mnogi analitičari spominju slučaj Trumpa i navodne ruske igre oko američkih predsjedničkih izbora i kažu da je to dobar primer obesmišljavanja društvenih mreža u kojima se umjesto demokratizacije sve pretvorilo u globalni reality. Može li se tako govoriti? Može se govoriti, ali tu je gospodin Čanak zapravo suštinski u pravu. To je kao da mi sada kažemo da i auto može da bude štetno, jer definitivno možemo i mi da poginemo u njemu ili da nekog ubijemo. Prosto, Twitter i socijalne mreže su toliko ogromno važno dostignuće, toliko dobra stvar za političare, toliko jeftin, efikasan, za sve zapravo. A jesu li toliko uticaj? Efikasan način komunikacije, ali prosto to što dolazi do zloupotrebe ne znači da zapravo da li, treba da bude model toga. Da li, gospodine Orliću, javnost koja prati vaše političke poruke, da li ona ceni vas kao političku ličnost po tom utisku? Da li su društvene mreže u toj meri uticajne da mi stičemo, da kažem, znanja o nekoj političkoj ličnosti, svoje mišljenje o njoj i na kraju možda i političku simpatiju, da postanu vaše pristalice? Mislite li da u toj meri možete da deluje? Sve naravno čini elemente ukupne slike o nekome ili o nečem. I kao što ste i sami naveli na samom početku ove emisije, te poruke nisu strogo rezervisane za taj digitalni svet i te mreže na kojima se plasiraju. Te poruke se vrlo jednostavno, i to se i dešava, prenose i takozvanim tradicionalnim medijima. One postaju tema i u televizijskim emisijama, i u dnevnoj štampi, i u nedeljnicima. To su dakle sve stvari koje predstavljaju emisiju Etar.
otvoreno saopštavanje i to ljudi ne mogu da ne čuju, to ljudi ne mogu da ne znaju. Kada pričamo o provokacijama... Vi ste i čovek iz struke, jel vi utičete, jeste deo internet tima Srpske napredne stranke? Ja sam vodim svoje komunikacije. Ako pitate za bilo kako veštačko pumpanje podrške na tim društvenim mrežama, zna se da postoje načini da se, ne znam, veštački skupe tamo neki lajkovi, šerovi, kako se to već sve zove. Ali rekao sam vam na početku... Je to srazmerno onda podršci? Kad neko ima dosta lajkova, šerova? To primenjuju ljudi koji nemaju dovoljnu podršku u realnom svetu. Dakle, to što Dragan Đilas, Vuk Jeremić, kogod, ima određeni broj hiljada, desetina hiljada nekih tamo pratilaca na društvenim mrežama. Pa to morate priznati vrlo malo znači nešto praktično. Ako u Doljevcu neće ni da izađe na izbore zato što nema dovoljno ljudi da sastavi listu. Složit ćete se. Da. To je ono što definiše nečiji politički rezultat. Ili kako se u Kuli raspišu izbori, pa isto. Iz istog razloga, odnosno istog problema. Ni ne učestvuje na njima jer nema dovoljno ljudi. Da li to znači da imamo dve paralelne politike? Onu koja je realna. Setimo se i primjera pokreta Dosta je bilo koji je uzleteo na jednim izborima. I imamo primjer Saše Jankovića koji je takođe imao dosta dobru komunikaciju u početku. Pa su se na kraju obe te priče urušile. Postoji opasnost da, i čini mi se da je negdje prisutnija kod opozicionih političara, da onu realnost koja postoji na Twitteru vrlo često doživljavaju kao, odnosno tu virtuelnu realnost koja postoji kroz razgovore sa istomišljenicima, kroz deljenje zajedničkih lajkova, kroz razgovore sa ljudima sa kojima zapravo deli iste stave, da zapravo pomisle da je to i suštinska realnost. To je zamka u koju se vrlo često upada, zamka u koju se vrlo često upada sa istraživanjima, zamka u kojoj se govori da će doći do nekih promjena samo zbog toga što vi imate jedan uzak krug ljudi sa kojima komunicirate. A opet s druge strane, primjer Dosta je bilo čak i dobar u nekom drugom pozitivnom smjeru. Dosta je bilo, ako se ne varam, u toj kampanji potrošila, odnosno prijavila je Agenciji za borbu korupcije, ako se ne varam, nešto više od 70.000 dolara, evra, koji su mahom bili utrošeni na internet, a napravili su bolji rezultat nego druge dve ili tri, ako se ne varam, opozicione stranke sa vrlo skromnim sredstvima, koristeći prednosti koje nudi internet. Vidjet ćemo šta će se desiti ukoliko budu raspisani izbori, vanredni koji se spominju, nakon par minuta. Dobrodošli natrag. Gospodine Čanak, spominju se vanredni parlamentarni izbori. Ukoliko budu raspisani, što mislite vaša stranka, da li će se držati nekih tradicionalnih oblika kampanje i kanala komunikacije ili će težište biti na društvenim mrežama? Da li ćete lepiti plakate, bilborde ili ćete komunicirati intenzivno preko mreža? Ja sam sasvim uveren da je... Društvene mreže kao kanal komunikacije jedan bitan moment, naravno, ali da ništa ne može zameniti direktan kontakt. Glavno pitanje je jezik mržnje i netrpeljivosti koji se širi kroz društvene mreže kao kroz jedan kanal komunikacije. Ko ima odgovornost za govor mržnje? Imate li vi iz političke elite takođe? A zašto vi mislite da je politička elita toliko isključena iz svega ostalog? Da niste videli nikoga iz resim kulture... Zato što je vaša odgovornost da kreirate ambijent u društvu, debatu da podstičete. Zar niste videli da neko iz drugih segmenata društva takođe podstiče jezik mržnje? Kako da ne? A da li ste razmišljali o tome da za to kakva je atmosfera u društvu najveću odgovornost nosi vlast? Zato što ima najveće poluge. Dobro. I zbog toga, ja mislim da je vlast najodgovornija za to kako će izgledati atmosfera u društvu, a ta atmosfera u društvu ne može izgledati dobro ako ćemo ići utuk na utuk i ako će se jednostavno vlast tvrditi da je sve dobro, a opozicija da je sve loše, a kogod ustvrdi da nije ni crno ni belo, biti prokazan kao gubavac. Šta vi kažete? Na temu atmosfere, da li je vlast ta koja je najodgovornija? Postoje stvari na koje apsolutno niko... Ne kao vlast, nego niko pod milim Bogom ne može da utiče. Ako neki ljudi žele da saopšte stvari poput ovih koje je Đilas Veselinović radio ili poput ovih njegovih saradnika iz Dveri, sećate se, oni su saopštili da treba obesiti na Terazijama, na primer, Aleksandra Vučića i Anu Brnović. Ako neko hoće tako nešto da saopšti, da pošalje kao političku poruku, pa kako vi možete da takvu stvar sprečite? Pogledajte Sergej Trifunović, prikazali ste ga u prilogu na početku emisije, koji se nešto nevešto vadi, inače reče o novom saradniku Dragana Đilasa, i to on sam kaže, dakle, on nekada da sarađuju, njih dvojica se konsultuju, da li da se ovaj kandiduje, konsultuje se oko nekih njihovih protesta i tako dalje. Vi sad to knjižite Đilasu. Dakle, naravno. Dakle, taj Sergej Trifunović kaže, nije nazvao novinarku prostitutkom, a jeste. Evo,
pokazujem vam ovde da sam piše da je onako baš prostački, najprizemnije moguće, nazvao tako i time se hvali. Znate šta je problem? Problem je što kada se ovako odnosite prema novinarima i to neće da osude ni Đilas, ni Jeremić, ali nažalost, i to je baš poražavajuće celoj priči, ni mnoga novinarska udruženja neće da se odrede. Onda vam se dogodi nešto poput one situacije kada su dve novinarke jedne privatne televizije pretučene tokom nekog mitinga, šta je to bilo, koje su organizovali ove Dveri Đilasove i ovaj Željko Veselinović zajedno. Dve žene budu zaista povređene u stvarnom životu. Da li kada čujete ovakve argumente, gospodine Čanak, vi kažete pa dobro, vlast nije odgovorna, krivi su ovi drugi? Kao što smo čuli sad. Pa ja ponavljam, vi imate zakone protiv širenja jezika mržnje i svega ostalog. Koliko se to primenjuje? Koliko je ljudi za to odgovaralo? Pa počnimo sa od toga. Ja jesam, ja stotine, neću reći hiljade, ali sasvim sigurno stotine i stotine pretnji smrću sam primio za zadnjih 29 godina koliko sam u politici. Od toga jedno 3 ili 4 slučaja su... Nas je policija obavestila da su locirali i upozorili te koji su to radili. I, Bogu hvala, još sam tu. Ali ostale stotine i stotine nisu ni pronađeni, niti sankcionisani. Vi imate anonimne naloge sa kojih se preti, vređa i tako dalje. Pravi se atmosfera u kojoj su protivnici neprijatelji. Pazite, jedno je politički protivnik ili neistomišljenik, a drugo je neprijatelj. Jer kad je neprijatelj, onda imamo ratnu situaciju gde se ne biraju sredstva. I to je upravo ono dok smo dovedeni u ovoj zemlji. Jezik mržnje dehumanizuje protivnika. Dehumanizacijom protivnika, vi ako ubijete tog sa druge strane, niste ubili čoveka, nego neku štetočinu, pacova ili nešto takvo. Dobro. I tu je glavni problem. Da li, ukoliko budu raspisani vanredni parlamentarni izbori, kakvu kampanju vi vidite da je pred nama? Ovo što je gospodin Čanak rekao, da li će se stvari dodatno i taj stepen agresije i nasilja u društvu i u javnom prostoru pojačati, komunikacije biti intenzivnije, imati veći broj incidenata ili mislite da će se tradicionalno voditi kampanja u većini od plakata do spotova? Meni se čini, nažalost, ako se nešto bitno ne promene, ja ne vidim ni jednu naznaku da će se nešto bitno promeniti, da će sledeća kampanja biti i vrlo tenzična i vrlo emotivna sa svim ovim rovovima o kojima smo pričali. Meni se zaista čini, ja ne pratim toliko dugo politiku možda kao gospodin Čanak nekih 15-20 godina, ali meni se čini dakle, da trenutno je neko vreme, čini mi se, da se uradi neka vrsta reseta političkog života. Ko to da nekako, može da uradi? Pa ja mislim da bi negde tu vlast mogla da povuče prvi korak zbog onog dela koji se odnosi na podršku koju ima, koja je velika i na samim tim odgovornost koja je takođe velika. Da li bi to bilo kroz neke forme ili okruglih stolova ili debata ovde, nekako mi se čini da bi to zaista trebalo da dođe na dnevni red kao jedna jako važna tema, da nekako taj stranački život, ja ovde ne govorim o rejtinzima pojedinačnih stranaka, da probamo nekako da vratimo jak stranački život, jer jak stranački život ne ulazeći u to ko je na vlasti, zapravo možda bude samo od koristi svima nama, jer je to borba ideja, to je kompeticija različitih programa, zastupanje različitih pozicija. Od toga možemo samo svi da profitiramo. Meni se čini da toga sada nema. Biće izuzetno tenzično, biće prisutno na društvenim mrežama, ali moramo razumeti neke činjenice. Srbija je ipak i dalje zemlja okrenuta tradicionalnim medijima i političari će društvene mreže koristiti tek onoliko koliko im je potrebno zapravo da zadovolje njihove ključne interese i trudit će se da ih uglavnom prebacu u tradicionalne medije koliko god to bilo moguće. Hvala vam lepo što ste bili moji gosti. Hvala i vama na gledanju i laku noć.